na selu, u manjim mestima, ugovaranje je neviđeno. Onda ljudi se posvađaju, ne samo da ne govore, nego to je ubiće drugo, ono. Međutim, naš narod je takav, posle pomire i ližu se ponovo i tako. Da li to dobro, nije dobro, ja ne umem da kažem stvarno. Ali jednostavno, to funkcioniše. Da li to funkcioniše zato što, ne zato što su nam oči zatvorene, već zato što možda žmirimo na jedno oko i ne vidimo takve stvari. I ako već nismo naučili iz našeg primjera, valjda možemo da naučimo iz tuđih primjera kada vidimo da uspešno rade to što rade i da onako uništavaju jedan narod zapravo. Pitanje je samo, kad govorimo o tome da je neka država, neki narod, neka ekonomija ili neki ljudi da su uspešni, da li to zaista uspešno ili je to samo privid, da je to možda dobro upakovana neka priča. Zato što sve ima svoju cenu. I ja sećam, nije možda baš za hvalu, ne služi mi ni za moju reputaciju, ali recimo, moja bivša supruga meni kaže, zašto ti ne bi kao Bata Kankan? Ne znam, znate ko je to bio. I ja kažem, neću ja to da radim. Kaže ona meni, nisi sposoban. Eko, ja jesam sposoban i znam kako se to radi, ali neću to da radim. A u to vreme sam imao fitness klub u hotelu parku na Novom Sadu i tu je bilo nešto preko 100 podnajemnika koji su iznajmljivali prostor u hotelu i Bata Kankan je bio jedan od njih kao i ja. Znači, ništa nije bio bolje od mene. On je imao rentakar i imao je posle neku samoposlugu u Novom Sadu. Na kraju je Bata Kankan ne znam koliko mu napred iznajmio celu Petrovaradinsku tvrđavu, hotele, ovo, ono. Ali znamo kako je Bata Kankan završio. Završio, da, da. A moja supruga je htjela da ja budem Bata Kankan. I ja sam rekao, eto ako hoćeš, pošto ja znam kako se to radi, ja ću tebi da kažem, pa ti radi. Neću ja da radim, pa što nećeš? Pa kad ti znaš raditi, ja kažem, ne, ja neću da radim, ali ako te zanima kako, ja ću ti reći kako se to radi. I onda ona kaže, a zašto ja da radim? I onda na to ja njoj odgovorim, zašto više volim da ja tebi dolazim u zatvor posle nego ti meni.